me pratiš. Pa da. Pa onda... Nema mi, samo... Moji prčkati mobitel. Ima reklama iz... Znaš kako ovo koji imamo? Imam ti ono 5B. 5B, dobro što snim. To znači da ti je... Tu, sad. Kako se zove? Hm? Ne, nam sad. Tam ti je, ne znam. Uzmi, to mi je Jozo dao. Od čega je? Obi, obi.